Lijepo dobroveče i dobrodošli. Sačekat ćemo još do sedmi. Znači, večerašnja tribina, mamin sin ili tatina ćerka. Olga i ja interno to zovemo šta sa svekrvom i taštom u spavaćoj sobi. Da, pokušat ćemo da damo odgovor na to pitanje. Ja sam Milica Okiljević-Ćućos, diplomirani psiholog, transicioni psihoterapeut. Psihoterapijom se bavim sad već skoro 10 godina. Olga. Ja sam Olga Trifunović i ja bih želela u skladu sa tribinom sebe da predstavim kroz uloge. Prvo privatne. I to ne hronološki, nego po onome šta ja trenutno u životu najviše radim, u kojoj sam ja trenutno najviše ulazim. Pre svega uloga supruge, zatim uloga ćerke, zatim uloga majke i uloga bake. Kao što vidite, kad se to pobroji, deluje ozbiljno. I to samo na neki način objašnjava ovu temu o kojoj ćemo mi večeras pričati. A profesionalno sam po osnovnom obrazovanju vaspitačica, dugo godina radila u predškolskoj ustanovi kao vaspitačica, a posle toga u potrazi za znanjem i na nekom vrstom usavršavanja završila psihologiju i trenutno radim kao psiholog u privatnoj predškolskoj ustanovi Mala škola koja sam osnovala pre 21 godinu i radim u privatnoj praksi savjetovanje psihoterapiju u Novom Sadu. Hvala vam. Ja bih da dodam da sam, pošto ću se vraćati na to večeras, i majka dvoje dece i supruga, važno je da kažem. Ovako, ja sam zamislila da započnem ovu priču od početka. Znači, šta je početak? Početak je začeće. Majka ostaje trudna i beba je u njoj. Taj period od 9 meseci uopšte nije slučajno da je on 9 meseci. Svi znamo koliko smo mi onako biološki komplikovani i treba tu 9 meseci da se izgradi sve što treba da se izgradi. I za tih 9 meseci majka i beba su jedno. Znači majka svojim organizmom obgrli bebu i njih dvoje predstavljaju jedno biće. Po rođenju fizički se ta veza prekida, pupčana vrpca se preseče. Međutim, ono što je jako važno za normalan rast i razvoj deteta jeste da majka i dete ostanu jedno narednih godinu dana u psihološkom smislu. Šta to znači? To znači da majka svojom ličnošću obgrli bebu i da njih dvoje narednih godinu dana i dalje čine jedno. To je jako važno. To podrazumeva jako mnogo odricanja od strane majke. Znači, majka naredni godinu dana svoje želje i potrebe stavlja na drugo mesto, a beba je ta koja je na mestu broj 1. Međutim, posle godine dana, znate kada krenu da istražuju, oni mnogo toga sad, već tad mogu sami. Za početak uče da se samostalno hrane, uče da se izuju, obuju. Kako vreme raste, oni mnogo toga mogu sami. I od, zamislite, dva kruga koja su potpuno spojena, mi polako dolazimo do toga da se ta dva kruga razdvaraju, razdvajaju i razdvajaju, da bi se tamo negde sa 12, odnosno 18, potpuno razdvojila. To je ono što je u psihološkom smislu jako važno, da dođe do tog potpunog odvajanja. Večerašnja tema se bavi time da ponekada do tog potpunog odvajanja ne dođe. I zato se zove mamin sin ili tatina ćerka. Naravno da postoje tatini sinovi i mamine ćerke, ali mamin sin je nešto što je onako najupečatljivije, pa ćemo govoriti mamin i sin, a mislit ćemo na sve ove četiri kategorije. Štioga. Da, pa ja bih nastavila ovu priču time što bih želela prosto da vi dobijete predstavu o tome kako izgledaju porodice i ti roditelji koji ovaj proces odrastanja i odvajanja deteta prosto ne znaju da sprovedu delo na način koji je dobar za njihovo dete. Zašto? Zbog toga što roditelji u početku vodi računa o detetu i brine o njemu, a onda kada treba da smanji svoju brigu, on zato što ga voli nastavlja da brine i onim delovima za koje je dete sposobno.
Na primer, meni se vrlo često dešava da čujem roditelje koji kažu hladno je, obuci se, iako detetu možda uopšte nije hladno. Prosto roditelji nastavljaju da vode brigu o detetu tako kao da ono nije sposobno da prepozna svoje osjećanja, svoje misli, svoje želje. I najčešće se u porodicama dešava da roditelji već odrasle dece imaju problem sa granicama. Oni u stvari nisu naučeni da granice šire i da ih postavljaju adekvatno u detinjstvu i kako dete odrasta, oni se i dalje drže tih dečijih granica, a ne odraslih granica. Zbog toga ti roditelji vrlo često doživljavaju osamostaljivanje deteta, sve ono što je posledica njegovog odrastanja kao neku vrstu napuštanja. I u trenutku kada odrasli sin treba da uđe u novu zajednicu, onda u ovakvim porodicama koje imaju problem sa granicama dolazi do situacije da roditelji kažu ali ti sada nas napuštaš. Ne razdvajajući i ne razumevajući razliku između razdvajanja i napuštanja. Prema tome, ova situacija koja se događa na nivou odraslosti je posledica roditeljskih uverenja. A kakva su roditeljska uverenja? Roditeljska uverenja su da dete ne može samo, da dete ne zna samo, da dete nije sposobno da se brine o sebi i istrajavajući u ovakvim uverenjima, dete stvarno, kada odraste, nije sigurno ko je, šta je, šta može, šta osjeća i zbog toga vrlo često u situacijama koje bi mogao da obavi sam, odnosno za koje je apsolutno kompetentan, on traži pomoć i podršku. Pored toga, ovo su porodice u kojima roditelji, ukoliko imaju odraslog sina koji već želi da, ili ćerku koja želi da uđe u brak, oni su ambivalentni. Zašto? S jedne strane, oni su zadovoljni što je njihovo dete odraslo i što se stvari dešavaju po redu i onako kako treba. Ali s druge strane, su i nezadovoljni zbog toga što njihovo dete njih pod znacima navoda napušta. Tada mogu da pribegnu strategiji koja je u stvari prihvatanje zeta ili snaje, da sam dobro rekla, kao svoje drugo dete. I onda oni u stvari pokušavaju da tim odnosom sa zetom ili ćerkom ostvare svoj uticaj na tu sekundarnu porodicu. Prosto ovi roditelji doživljavaju primarnu porodicu kao nešto što je osnova, a sekundarnu porodicu kao nastavak te osnove. Međutim, u realnosti situacija je potpuno drugačija. Primarna porodica je ono iz čega dete kada odraste, izlazi i formira svoju porodicu koja je potpuno nezavisna celina i u kojoj to odraslo dete može da formira pravila sa svojim bračnim partnerom. Tako da, u ovim porodicama postoje razne strategije, ali ono što je zajedničko za sve ovakve porodice je da roditelji nastoje da kontrolišu dete i kad je malo i kada je odraslo i da oni nastoje da se dete što duže osjeća kao dete iako ima 30 godina. Praktično, to su roditelji i to su porodice koje deci ne daju psihološku dozvolu da odrastu. Najčešće viđemo kod samohranih roditelja, gde je recimo jedno ili dvoje dece. Takođe, možete da naiđete na ovu priču kod dece koje su imale neke hronične bolesti. Znači, to su najčešće savršene majke ili savršeni očevi, pod navodnicima savršeni, koji odu u dve krajnosti. Ili razmaze dete, pa ono postane jedna odrasla osoba koja je razmažena i koja je naučena da mu se udovoljava. Onda se priključi partner, on želi da njemu partner udovoljava. Međutim, retko je naći odraslu osobu koja će da udovoljava. Onog momenta kada ta osoba ne pristane na takav ugovor, bračni, ona ne valja.
I onda je mama bila u pravu i ja se vraćam kod moje mame jer je meni tamo lepo i meni se tamo udovoljava. Ona druga krajnost, to su deca koja su bila prezaštićena tokom vaspitanja. I ta deca, ono što je najveća šteta takvog načina vaspitavanja, jeste što ta deca nisu uverena u svoje sposobnosti. Dakle, to su, kažem, to se stvarno najčešće dešava kada dete ima neku hroničnu bolest, tipa astma, epilepsija i slično, gde onda majka bdi nad detetom da mu se nešto ne desi. I onda imate momente da vi imate jednu studentkinju koja, recimo, ima 20 godina, odlična studentkinja, druga godina prava, redovno daje ispite, ali se sa majkom koja živi u Bosni, znači roaming je u pitanju, čuje tri puta dnevno. Da li je doručkovala, šta je jela, kad je ustala, šta ćeš večeras, javi se da je obavezno pred spavanje. I onda imate studentkinju koja ostane u Novom Sadu, završi prava, ostane absolventkinja, nikada na štrandu nije bila. Zašto? Zato što je u blizini Dunav i on je opasan i ti nikad ne znaš da će neko da skoči da ti pomogne da te spasu. To ovako zvuči smešno, ali je to realnost. Kod prezaštićene dece problem je što su to deca neostvarenih kapaciteta. Znači, svako dete se rađa sa potencijalom. Svako dete je u svom kapacitetu i inteligentno, i duhovito, i spretno, i kreativno, i spremno da pomogne drugome, i ima najrazličitije moguće sposobnosti. Međutim, ono te sposobnosti ne uspe da razvije. Zašto? Zato što su stvari rađene umjesto njega. Ja jesam profesionalac, moram da priznam da i ja upadnem u tu zamku. I onako najveći šamar, odnosno otrežnjenje, je bilo kad smo bili u parku i ja vičem s pola, zovem starijeg sina, dođi da se obučeš, ali ne želim, dođi vamo kad ti kažem, mama neću, i onda ja podignem ogoru i kažem, ne moram i treći put, i onda on dolazi i kaže sa svoje 4,5 godine, ja nikada neću razumeti kako ti možeš znati kako je moj telo. I ja se zaustajem i kažem, izvini, pogrešila sam, ja ne znam kako je tvoje telo. Jel možeš ti da mi kažeš da li ti je potrebna ova jakna ili ne? Ne želim jaknu. I ja kažem, u redu, idi. Kad smo odlazili sa igrališta, on sad tu ne zna da nije okej iznoja prestati sa igrom i tako šetati. I onda sam mu objasnila da mokar ipak mora da se zagrne, znači da je to pravilo. I jako mnogo stvari, ali mi od malena mislimo da smo pametniji i da mi znamo šta je dobro za njih. Znači, ako sam sipala ovoliko u tanjir, ja sam roditelj, valjda ja znam koliko ti možeš da pojedeš. Ko to nikad nije uradio? Ko nije dosvao jednu kašiku više? Tako je. Bravo. Svaka čast. Od slojeva garderobe do obuvanja postoje četvorogodišnjaci koje roditelji hrane. Znači, dete sa 4 godine ovako sedne za sto i spusti rukice i čeka. Ostala deca za stolom već su na pola stigla, pojela i onako ga malo i u čudu gledaju. On čeka zato što je naučen. Ili se plaši da isprlja, ili prosuću pa će mama da viče, ili ja kad sam jedem, ja jedem jako sporo. I dobijate jednog četvorogodišnjaka. Gde je tu najveći problem? Najveći problem je tu što on vidi ostale vršnjake da jedu sami. I on vrlo lako može da zaključi, sa mnom nešto nije okej. I to je najveća mana kod ovog prezaštićivanja dece. E sad, što se dešava kada te osobe odrastu? Kada dvoje ljudi uzme da se zabavlja. Ne znam koliko poznajete osnove transakcione analize, ali ona kaže da se naša ličnost sastoji iz tri dela. Svi mi imamo tri dela u sebi. Jedan deo se zove roditelj, jedan se zove odrasli, jedan deo nam se zove dete. Znači, zamislite ovako tri kruga. Roditelj, odrasli, dete. Kada se dvoje upoznaju, kada izađe, kada krene flert, to su dvoje dece. To je odnos dete-dete.
Znači, kada sam ja upoznala mog supruga, mala Milica i njegovo malo dete, mali četko, su se našli. I onda se ljudi zabavljaju. To se baš tako i zove, zabavljanje. Mi se nađemo u pesku, svak ponese svoje kantice, mi se igramo, nama bude super i odemo kući. Pošto smo mi odrasli, mi imamo dozvolu da zajedno otputujemo, da zajedno izlazimo, da zajedno pijemo, da se zajedno zezamo, ali se vraćamo svojim kućama. Mi smo dvoje dece koji su se našli, bilo im je super, i onda odemo kući. Međutim, šta se dešava kada počnemo da živimo zajedno? To više nije dvoje dece. To je šestoro ljudi u stanu. Dva deteta, dve odrasle osobe i dva roditelja. I onda se vrlo često dešava šta? To mi jako često pitaju. Milice, nije mi jasno, bili su 7 godina zajedno, počeli su da žive i rasturili su se posle 6 meseci. Pa zato što su oni ove sve godine se zabavljali. Međutim, kada su se našli u zatvorenom prostoru, njih 6, pod navodnicima, nastaje kuršlos. Ja imam ovaj set pravila roditeljskih, ti imaš ovaj set pravila roditeljskih. I vrlo često se desi da devojke kaže, ali kako ja nisam videla da je on mamin sin? Ili kako ja nisam skontao da ona tatina ćerka, odnosno mamina ćerka? Zato što nisu živeli zajedno. I šta se dešava? Hej, hoćemo li, kako ćemo ove mesece da štedimo? On, na primjer, u svom sadržaju roditelja uopšte štenja, to se radi. Onda on, recimo, ode kod svojih na ručak, onda mama kaže, to su čiste gluposti, uživajte, mladi ste, kakva štenja, pa mi smo iz dobrostojeće kuće, ti ćeš uvek imati. Onda se on vrati i kaže, to je sranje. I onda ona kaže, ali ja želim da mi stvaramo. I ona kaže, ma daj, ne moramo. Onda ona nešto želi, ili recimo on nešto želi, on želi kuvan ručak svaki dan. Ona kaže, ju. I ja da motam sarmu. A ne. I onda on ode kod mame i onda mama kaže, ali ti to ne moraš, evo ja ću donositi ručak umjesto vas. I šta se dešava? Kada roditelj uđe u takvu situaciju i daje od sebe, negde je prirodno da ima pravo i da traži za uzvrat. Da traži za uzvrat. I tu nastaje problem. To su one udice na koje se odrasli, mladi, pecaju. Znači, mlad čovjek stvarno ima želju, prirodnu želju da se osamostali, da ode. Međutim, postoje te neke roditeljske udice na koje on može da se peca i da ostaje. To je najčešće osjećanje krivice. Vidiš šta ja radim sve za tebe, a ti mi ovako vraćaš. Ono što je na našim prostorima kulturološki uslovljeno i ekonomski, to je ta ekonomska zavisnost od roditelja koja je vrlo česta. I onda roditelji, zato što su kupili stan ili daju mesečno neku svotu novca ili plaćaju nešto, se postave tako da imaju pravo da traže nešto za uzvrat. I onda se vi vratite recimo sa putovanja i vas zatekne potpuno spremljen stan, čak vam je i frižider presložen. To ovako ume da bude zgodno da mi je neko očistio stan, ali ja ne želim da meni neko vršlja po mom prostoru u kom živim dok mene nema. Ako neko, pošto vidim reakcije, ako neko usput ima bilo kakvo pitanje ili komentar, vi slobodno dignite ruku. Dobro? Šta raditi u ovakvim situacijama? Šta mislite? Da. Da, šta mislite? Glasno da razmišljam. Ja nisam dozvolila. Ja nisam dozvolila ni mojoj mami, ni njegovoj mami. Da na takav način uđe u moj život. U porodicu. Ocenila sam se još pre što sam se udala, mislim. Mnogo pre, ali nisam nikad dozvolila da
odlazili smo na ručak, ali nikad nije kuvao ručak, niko mi nikad nije spremao bagel i slične stvari. Znači nisam dozvoljavala na taj način da se ne kupići. Baš iz tog razloga što sam znala da posledica toga je nešto za uzor. Naš zakon, verovali ili ne, kaže da je roditelj dužan da izdržava i školuje dete do njegove 26. godine ukoliko se ono redovno školuje. Znači, idemo srednja škola, pa fakultet, pa nema više magistarskih, ali ima mastera, pa doktorske studije. I to je nešto što može da se završi tu do 26. ili 27. godine ako se bukvalno redovno školujete. I znači, zakon obavezuje roditelja da on takvo dete izdržava. Međutim, to je ono što roditelji malo brkaju pojmove. A to je da traže nešto za uzvrat. I ja tu onda uvek postavljam pitanje u redu. Znači, vi brinete o njemu, dajete nešto i tražite da vam se ovaj odužuje. A šta ćemo s ovim nastavkom? Ko će o njemu da brine? Šta ćemo sa potomcima? Znači, jer ako uradimo ovo, pa povratno, mi smo zatvorili krug. I onda ovaj ko je u sredini nema kapacitet da vodi računa o starijima, ali da i adekvatno, emotivno, psihološki, materijalno brine svoje deci. I tu vrlo često nastane problem. Mogu mi reći? Kada je reč o pomaganju, postoji jedno psihološko pravilo, da je pomoć adekvatna i prava pomoć je samo ukoliko je neko traži. Ukoliko neko ne traži pomoć, a neko radi ono što misli da bi osoba želela, to je ulaženje u ulogu spasilca. I to je onda ono što u stvari prerasta u manipulaciju. Upravo roditelji koji žele da budu kontrolišući su oni koji pod velom dobre namere u stvari žele da negde rukovode životom svog odraslog sina ili svoje odrasle ćerke. Prema tome, pomoć jeste okej, ali ukoliko to odrasla osoba traži, a pre toga napravi dogovor sa svojim partnerom. I onda je to zajednički zahtev koji može da bude upućen i onda roditelj odgovara da ja to želim ili ne želim. I onda su u stvari odnosi vrlo jasni i vrlo konkretni, nema skrivenih namera. To je jedan od načina na koji roditelji upravljaju životima svoje odrasle dece. Postoje načini koji su isto tako suptilni do trenutka dok se odraslo dete ne suprotstavi, ali recimo jedan od najdrastičnijih je uskraćivanje ljubavi. Znači, roditelj je u stanju da toleriše odvajanje svog deteta, koje doživljava kao napuštanje, ali je spreman da to toleriše do trenutka dok ne shvati da je to ozbiljno. I kada shvati da, recimo, majka, da njen odrasli sin odlučuje i saopštava joj da sa svojom budućom ženom počinje da živi u njihovom zajedničkom stanu, ona postavlja zahtev i kaže, ali ja ne mogu da živim sama, ja želim da živim sa vama. Sin je u situaciji da u prvom trenutku prosto ne zna šta da kaže. Zašto? Pa zato što je vaspitavan da on svoje želje i svoje potrebe ne razlikuje od želje i potrebe roditelja. I onda on počinje da razmišlja. U stvari on se tada nalazi u ozbiljnom problemu. Zašto? Zbog toga što on zna da on sada tu priču treba da ispriča sa svojom suprugom, da čuje njenu reakciju, a verovatno već naslućuje kakva će ona biti. I onda počinje u stvari neprijatnost. Kako to u nekom najgorem scenariju može da se završi? Ukoliko mladi bračni par definitivno odluči da ne pristanu na to da žive sa njegovom majkom, majka u tom trenutku saopštava svom sinu svoju odluku i kaže, ukoliko vi to ne želite, prekidam svaki kontakt sa tobom. Nikada više neću ni reč progovoriti. Na taj način odrasla osoba se nalazi u vrlo neprijatnoj situaciji i to jeste ono što odrasla osoba ne zna kako da reši, a o načinima za prevazilaženje takvih situacija ćemo pričati negde kasnije na kraju.
Osim toga, osjećanje krivice je isto ono što se često koristi, to si Milice pomenula. Zatim, roditelji zastrašuju svoju malu decu i to traje do odraslosti, upravo zato da bi mogli da ih kontrolišu. Te poruke izgledaju ovako. Tata svom sinu ili mama svom sinu od malena govori kako žene u stvari žele samo da prevare muškarca i da ga iskoriste, a potom ostave. Mali dečak to sluša i nema pojma o čemu oni govore. Onda mali dečak raste pa počinje da ulazi u kontakte sa devojkama i onda mu se nekad dogodi da ga neko ostavi, on se sedi toga i kaže, aha, jel vidiš ti? I kada taj dečak odraste, onda on vrlo često bira partnerku koja nije ona sa kojom on može da ostvari pravi odnos ljubavi, praktično unapred sabotira tu vezu i to zbog toga što se plaši da kada bi on stvarno osjećao ljubav i kada bi on stvarno bio blizak sa njom, on bi istovremeno stalno bio na oprezu kada će doći taj trenutak o kome su mi čitavog života govorili, da ona mene iskoristi i ostavi. Ti ljudi imaju problem da uđu u zdravu partnersku vezu. Oni čitavog života u stvari imaju problem sa tim kako da nekog vole, a žele to, a način je da u stvari rade na toj poruci koju su dobili od roditelja. Problem nije u partnerkama ili problem nije u partnerima. Problem je u toj rečenici koja postoji u osobi, u glavi osobe koju su tako vaspitali. Ono što je moje iskustvo u radu sa takvim roditeljima, zapravo, da, jeste da vrlo često pod idejom da oni čine najbolje za svoje dete, znači otac, ćerka upiše isti fakultet čime se on bavi i on kaže, ja mislim da bi za tebe bilo dobro da ti partnera svog nađeš na tvom fakultetu, 2 ili 3 godine starijeg. Bilo bi odlično kada biste oboje specijalizirali to, to, to i to. I onda biste mogli dalje da nastavite moj posao. Imaš starijeg brata, on je to uradio, vidiš, oženio je isto iz naše struke i to tako treba. I onda imate jednu divnu studentkinju koja ima jako veliki prosek na jako teškom fakultetu, koja se 6 meseci zabavlja sa super momkom, sa kojim je jako lepo i jako je srećna, ali dnevno 6 ili 7 puta zove roditelje. Ja pitam, a zašto? I ona kaže da vidim da li su, ona studira u Novom Sadu, oni žive, nek bude Kikinda. Da proveri da su oni tamo, da je slučajno neban. Ako planira da je dođe, zamislite vi tu paranoju i taj pritisak sa kojim ta devojka svaki dan živi. I onda je njen plan da ona bude s njim, da položi u junu 2 ili 3 ekstremno teška ispita na tom fakultetu, pa da dođe pred njih i da kaže, ja imam momka, nije iz moje struke, 6 meseci smo zajedno, meni je lepo i evo vam dokaz, ova 2-3 položena je ispita, da sam ja okej sa tim. Ali nije u pitanju samo partner, u pitanju je što taj isti otac mene pozove i kaže, molim vas, recite mi, samo mi recite da li je obukla one sive čizme. Jako, ne znam što je malo učeno. Jao, gospode Bože, ima neke, pa to uopšte nije damsko. I jeste videli te pramenove na tu crvenu kosu, pa to je živa katastrofa. I onda ja kažem, vama je to važno. I onda on kaže, ali svakom je tati važno da njegova ćerka izgleda lepo, pristojno, dostojno prezime na koje nosi, odnosno uloge za koju se obrazuje i slično. I ja se setim šta je devojka, setim se da je mala je te sile i stvarno je super staje. I sledeći put kada dođe ja je pohvalim. I čizme i frizuru. Međutim, ona je nesrećna. Kaže, sad čekat ću malo pa ću da se vratim u moju boju, ipak mi ne stoji. Problem kod takve dece je što oni vrlo često
ili se potpuno adaptiraju tim zahtevima i žive vrlo daleko od onog što su oni po prirodi, ili odu u bunt i rade stvari namerno suprotno. Međutim, ni bunt, vrlo često buntovni tinejdžeri misle da su slobodni, ali nisu. Zašto? Zato što oni ipak rade stvari iz bunta, a ne zato što oni te stvari vole. I to je način kontrole. U radu sa ovakvim roditeljima vrlo često dođem do toga da to apsolutno nema nikakve veze sa decom to što oni rade. Znači, ja sam jednu majku pitala, ona je svojoj, čerka mi je rekla, zamisli, juče sam bila kod ove moje i izlazim napolje i ona kaže, pada napolje kiša. I to mi je klijentkinja, odrasla žena, ima dvoje dece. I kaže, ova trči za mnom i viče, uzmi kišu. Imam 30 kusur godina. Rekla mi da uzmem kišobran. I dolazi susret sa majkom i ja kažem, kako biste vi meni objasnili to? Kaže ona, pomilice, pobogu, ako izađe bez kišobrana, prehladit će se. I ja kažem, dobro, i kad se prehladiš, taj je najgore što mora se desiti. Može da dobije upalu pluća. I ja kažem, mi dobro, ako vaša čerka od 30 kusur godina dobije upalu pluća, šta je najstrašnije što može, mislim, šta je tu strašno sa? I ona kaže, pa vi nemate pojma kako bi se ja osjećala krivom, jer ja nisam dobra majka. Znači, da, znači situacija u kojoj majka radi nešto da bi sprečila pred samom sobom rušenje svoje slike savršene majke, dete vrlo, vrlo često protumači kao poruku da je nesposobna i da ne ume da misli. I kada to ljudima koji su tako prezaštićeni, mamini i tatini sinovi, mamini i tatini sinovi i čerke dolaze na terapiju onda kada pronađu partnera koji im je jako važan i nalaze se u konfliktu jer moraju da izaberu. I onda oni po prirodi stvari, mislim, vide ljude okolo, niko se od mojih prijatelja ne čuje 10 puta sa mamom, niko ne ide na letovanje, jaj, nešto tu neštima, daj da idem ja da vidim, a ne želi da izgubi partnera. E, tad se najčešće oni pojave na terapiji. I ova prva stvar, da većina stvari koje roditelji kažu, nema veze sa njima samima, nego ima veze sa roditeljima i sa njihovom održavanjem slike savršenog roditelja, to je onako prvi korak ka olakšanju. Da oni shvate da nisu nesposobni i da oni umeju da donose samostalno odluke. E sad, šta je problem? Problem je što ponekada mama i tata kažu, ajde, ajde izaberi. Evo, ja ću da se mešam. Greške se dešavaju i dete pogreši. Odnosno, odrastao čovek. I onda mama kaže, jesam ti rekla. E, da si mene slušao, i onda dete zaključi, pa da, stvarno je mnogo bolje da ova misli umjesto mene, nego da to radim ja, vidiš da zeznem stvar. I skupo me košta. Kada, šta vi kao dobri roditelji možete da uradite? Znači, to razdvajanje od deteta ide od prve godine. I psihologija kaže, ima jedna trudnica među nama, psihologija kaže da dete od godinu dana već može samostalno da prespava kod babe i dede. Mama i tata mu ne trebaju. Da li se neko od vas usudio da to uradi bebčetu od godinu dana? Ja. Divno! Ja nisam. Kažite. Moje dete imalo godinu dana, sam mogla početi da radim u smenama. I prvu noć je prespavao bez mene kod babe i ja sutra da ujutro dolazim po njega, on me je gledao jedno 10 minuta i nije htio da priđe i bio je strašno da priđe. Tako je. I tek posle 10 minuta se on je, pa sine, pa kakvi, on je, to je smrtno uvređeno dete, bilo to ja nisam vidjela u životu. Tako je. Ovaj, ali je preživao. To se zove, da, to se zove separaciona ansioznost. Znači, moje dete kad je trebalo da krene u vrtić, kupila sam uranac i onda sam poslala Olgi poruku, pošto ide tamo u vrtić,
draga Olga, ja sam kupila ranac i moje dete ide kod tebe u vrtić, a ja kod tebe na terapiju. Ja sam polu luda zbog ovog odvajanja. To se zove separaciona anksioznost. I ona je potpuno prirodna i zdrava i normalna, jer sve što se razdvaja ne želi da se razdvoji. I ta separaciona anksioznost nam zapravo služi da se mi vratimo. Znači, nijedan sistem ne voli na silu da se mijenjaju pravila u njemu. Ovdje mi to radimo na silu i onda separaciona anksioznost kod deteta, separaciona anksioznost kod majke i mi se spojimo. Međutim, što se desi? On je jedno deseti put kad je prespavao kod babe i dede, kad dođemo, ej, slušaj šta smo radili. Samo treba izdržati. Znači, od ranih nogu mi njih možemo da počnemo da odvajamo od sebe, međutim, jako su važne poruke koje mi njima tokom tog procesa šaljamo. I detetu već sa 3 godine možete da kažete odlično je što misliš drugačije od mene. Na bilo koju temu. Ili da li želiš da sama izabereš hula hopke. Ako ste vama je bitno da ona ima hula hopke na sebi, jer je zima. Koje će? Ja apsolutno nisam žena šljokica. Treba da vidite moju ćerku. Želim kačket Rozi sa Hello Kitty i da je posut šljokicama. Sve što nisam ja. I onda kažem joj kuku majku. Dobro. I idem da tražim takav kačket. Kada razgovarate o bilo čemu, uvijek to pitanje, a kako ti to vidiš? A što se tebi tu sviđa? Jao, to je odlično, meni to nikad ne bi palo na pamet. Znaš, baš sam srećna što misliš drugačije od mene. Znate kako oni tako već kao mali umeju da kažu, ne znam, meni se sviđa ovo, da kažu, e da, da, i meni se to baš sviđa. U redu je da ti se ne sviđa. Potpuno u redu da misliš drugačije. Kada pokažu i najmanju inicijativu da nešto urade sami, pa da li je to hrana, da li je to oblačenje, da li je to da napišu neku čestitku, da li je to crtež. Sami. Bravo. I odlično misliš. Iako sam srećna što misliš drugačije od mene. I ju, meni to nikada ne bi palo na pamet. Jao, vidiš, a ja sam to doživjela potpuno drugačije. To su rečenice koje detetu daju dozvolu da ono samostalno misli potpuno drugačije od nas. I to je kroz ok. Jel radite to? Pa da. Ili šta li kušim, ne znam koji ću majiti sa svojom. I tako izbjegavate jutarnje konflikte i frku i trku. Ja sam bila šokirana, jednom sam u kuhinji, oni su bili za stolom i kaže mlađe dete, curica, ja želim pavlaku sa džemom za doručak. I ja se okrenem i kažem, kako misliš pavlaku i džem? Jedno parče pavlake pa jedno parče džema. Ne, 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 mama, nisi razumela. Namažeš mi prvo pavlake i onda mi namažeš džema. Ja kažem, a gde si ti to videla? Kaže ona, sad sam umočila prst u pavlaku, a onda u džemu meni se to dopalo. Ja to ne bi probala. Ja sam to namazala. Pa ne znam, nešto mi se ovako na oko mi ne ide, ali ona kaže da super ide. I sad im je omiljena kombinacija pavlaka i med ili pavlaka i džem. Moja jede pavlaku i euro 5. Ali tako je, ali to je dozvola da oni eksperimentišu, probaju da osete šta je to što njima prija, šta im ne prija, šta žele, šta ne žele, kad im šta prija, znači da li želiš slanu ili slatku večeru, baš mi briga. Šta će da izabere? Da, ali on će da večera, e sad da li će slanu večeru, lupam, jaja i pavlak ili želi puter i džem? On osjeti šta je to što se njemu jede. I zašto mu ne bi dala izbor? Meni je važno da večera... To nemamo. Redko kad pravimo kolače. Evo, u svom istraživanju dete može da posegne za nečim što mu se neće dopasti. Ali je ono bogatije za jedno lično iskustvo. I time ono stvara kriterijume.
kriterijumi su, šta sam htjela da kažem, kriterijumi su neophodni, da, sam sada dobro rekla, kriterijumi su neophodni za odrasli život i zato je jako važno dati detetu priliku da pod vašim okriljem, roditeljskim, porodičnim, on vežba i ono što neće biti uspešno kako bi iz toga mogao da izvuče neke zaključke i kako ne bi grešio na onim ozbiljnim odraslim stvarima, nego na sitnicama, a i kad pogreši na tome, pa greške se popravljaju. U odraslom dobu, znači kada smo našli momka i devojku, ono što je jako važno, a vrlo retko se radi, osim ukoliko se partneri ne odluče na predbračno savjetovanje, što postoji i što toplo preporučujem, to je nešto što se zove psihološki ugovor. I to je odlična stvar. Svi znamo šta je predbračni ugovor, zato što čitamo po novinama. Međutim, psihološki ugovor između dve osobe je odlična stvar. Znači, mi pre stupanja u bračnu zajednicu možemo da se dogovorimo jako mnogo stvari koje ovako izgledaju banalno i ljudi nekad pomisle, jao, Milica, ali time ubijamo svu draž romantike i ljubavi i ne znam ti čega. I onda ja kažem, ništa, to ćemo mi da stavimo na papir i vi taj papir zaboravite, ništa nije ubijeno, ali se može dogovoriti jako mnogo važnih stvari pre stupanja u brak. Nekada ljudi stupe u brak, jedno podrazumeva imat ćemo decu, jedno me ne pada na pamet. Ili kaže ne bih odma, jer mu je neprijatno da priča na tu temu. I onda izbije kuršlus posle 3 ili 4 godine. Ali tim psihološkim ugovorom sve može da se dogovori. Znači, od dinamike viđanja roditelja, od načina upravljanja novcem, od dogovora oko dece, da li ćemo imati decu, koji broj dece. Kako će nam se deca zvati? Kako to nisam dogovorila rani. Tako je. Ovaj, kažite? Da. Nisam čula. To je ključno. Pa može da dovede do ozbiljnih sukoba. Da. Znate, ukoliko vam neko saopšti da posle 4 godine braka kada se dete rodi, da u njihovoj porodici postoji tradicija da se muškom detetu daje ime oca i da se to ime nasleđuje, onda vi dođete u situaciju da vam se, na primjer, da je predlog za vašeg sina Savo ili Džemo, što se vama uopšte ne dopada. I onda ste stvarno nalazite u ozbiljnom problemu koliko god to izgledalo babima. Tako da je razgovor o tome, ne dogovor i donošenje odluke, ali razgovor o tome je upravo ono što mladim ljudima može da pomogne da budu sigurniji u odnos u koji ulaze. Tako da je razgovor čak i na tu temu jako koristan. Isto tako dogovor oko karijere. Znači, šta je to što ja želim? Ja želim, onako, dajem primjer. Ona je želela, uvijek je sebe videla kao doktoranta, on je nju video kao majku troje dece. Međutim, troje dece, ako ćete da rađate sa pauzom od samo godinu dana, je sigurno narednih 6 godina ni makac. Da se ona posveti učenju. Fizički je nemoguće. Tako da su te stvari jako važne i te stvari partneri koji dolaze na predbračno savjetovanje vrlo lijepo mogu da ugovore. Ja bih još jednu stvar pomenula. Kako ćemo da koristimo i trošimo naše slobodno vreme? Delo je potpuno banalno. Zbog toga što nam je veliki deo vremena strukturiran radom. I o tome ne treba razgovarati i dogovarati se. Odlučimo da radimo i onda se ponašamo u skladu sa tim nametnutim zahtevom posla. Ali kada se pojavi slobodno vreme, onda je situacija mnogo drugačija. Zašto? Pa zbog toga što to slobodno vreme jedna osoba želi da provede uz televizor, u kući, prosto da se ne pomera, a druga osoba u stvari želi da izlazi. I drugoj osobi je mnogo važno da bude u kontaktu sa drugim ljudima. I tada dolazi do problema. To može da bude brak u kome su deca već dovoljno porasla da se sada više ne vodi računa toliko o deci. Znači, to mogu da budu deca koje su krenula u školu,
koju roditelji mogu vrlo lepo i kvalitetno da da povere babysiterki, dobro su situirani, imaju mogućnosti i za to, i za izlazak, i za provod, ali problem nastane upravo u tom delu. Naprimjer, žena želi da zajedno šetaju, voze bicikl, idu na izlete, a njen partner je u stvari neko ko želi da provede vreme tako što će biti ispred televizora. I jedna i druga želja su ok. Znači, ovo nije priča o tome da treba nešto od ta dva proglasiti dobrim. Ali što je tu jako važno? Tu je jako važno napraviti dogovor. I to na vreme. U trenutku kada ljudi kreću i formiraju brak, oni mogu da donesu odluku koja može da bude ispunjenje zajedničkih želja na taj način što će jedne nedelje ili jednog vikenda se baviti nečim što je aktivno, a drugog vikenda će, na primjer, ostati u porodici, u kući i baviti se nekim tim gledanjem, igrama ili ne znam, društvenim igrama ili nečim takvim. To su stvari koje na prvi pogled kada se zabavljate i kada planirate brak i kada mislite da je sve ono važno potpuno u redu, ovo deluje potpuno periferno. Ali to može u toku braka da bude predmet oko koga ćete imati možda ozbiljne razgovore i rasprave. Ukoliko je jedan od njih dvoje, mamin sin ili tatina ćerka, dobro zarađuje, i želi da izdržava svoje roditelje, a dogovorili smo se da nam je novac zajednički, onda postoji jako veliki problem. Zašto? Zato što ja imam roditelje. I što sada da radimo? Znači, ako izvesnu svotu novca šaljamo tvojima, zajednički novac, dogovorili smo se da je zajednički, onda bi bilo u redu da istu svotu novca šaljamo mojima. Postavlja se pitanje šta će nama da ostane? I gde je granica? Koja je to svota novca mesečno? Nama ok da mi pošaljemo. To ovako izgleda banalno. Ali iz meseca u mesec, iz meseca u mesec može da bude stvarno izvor jako velikog konflikta. Gde onda dolazi čak i do razlaza. Ono što je negde problem, a to jeste taj da jedan od njih se osjeća dužnim to da radi. Jedna je stvar, ono što je Olga rekla, kada roditelji kažu nama treba pomoć i onda mi uskočimo i damo pomoć, a druga je kada to neko radi zato što se osjeća dužnim, jer eto oni su mene podigli i školovali. A drugi partner, koji je recimo emotivno potpuno razvezan od svojih roditelja u tom patološkom smislu, nego je jedan vrlo zdrav i korektan odnos, te stvari ne razume. I onda izbijaju veliki konflikti, konflikti zbog kojih ljudi mogu čak i da se raziđu.